Još malo ćemo da popričamo. Što ne stigao te pitam, nešto s imam situacijama i sad posvetila si evo pesmu. Je li ostalo nešto možda što mu nisi rekla, a što bi mu sada možeš rekla? Ili ono, znaš kako to nažalost bio? Mislim, ja sam kroz to prošao kad sam bio dosta mlađi, mnogo nedorečenih stvari. Da li bi ono da možeš da mu nešto kažeš, da te čuješ, šta bi mu rekla? Jao, sladak si, to si me sad malo zatekao, ali ima mnogo sigurno stvari koje bih želela sa njim da podelim. Pogotovo, pa nešto i vezano i za moje dete, na primer. Pa možda i nešto i za te muško-ženske odnose, za brak, za neko. Mi smo dosta putovali, dosta nas dvoje, eto, poslednjih godina, dosta smo i radili. Mislim da smo taj neki odnos onako napravili pravi poslednjih 10 godina. Baš zato što smo imali dosta nastupa, gostovanja, pa onda u avionu, pa sediš, pa pričamo, pa čekamo, pa radimo i tako dalje. A sad bi stvarno imala mnogo toga da ga pitam. Viš, sad si me zatekao, ali nema jedne stvari. Da, vrat, mnogo stvari. Nema jedne stvari, ali evo vidiš, i vezano za dete, i vezano možda za supruga, za neke situacije. Pa bi rekla, viš ti će, ali mislim, ovo kod mene ovako, jer to, šta kažeš ti na to, jer to tako treba. Jer to treba tako ili ne. Tako da svašta nešto sigurno bi ga pitala, za. Dobro, hvala ti. Evo, za sam kraj vidit ćemo i tvoju ćerkicu kako peva. Ja vam znam jedan specijalan poklon. Evo, ja sam consultancy, to je jedan sjajan doktor koji ovdje ima nešto i u Srbiji. Njegov consulting, jedan poklon za tebe, da održavaš tako lepu, lep teni, tu lepotu što su svi ishvalili. Hvala. Da li bi voljela da Ema jednog dana postaje pratica? Da, vrlo rado. Stvarno? Da, i to bi ozbiljno podržala. Samo kad, mislim, sad pokazuje onako da ima dosta sluha, da voli da igra i ostalo, ali ako bi imala stvarno želju i talenat, vrlo rado bi je podržala. Da. Muzika je divna stvar, zašto da ne? Mnogo ti hvala, Ilda, na vremenu, hvala na svemu što smo popričali. Nadam se da smo bili bar malo interesanti. Ma sigurno, mnogo toga ja još nisam ni stigao da pitam. Biće prilike i nadam se i novim pesmama i da nastaviš u ovom hvala. Smeru. Hvala te. Čućemo sada, to je snimila Ilda svoju ćerkicu, evo u kolima kako peva, čudi se. Da. Da, pogledajte to, a moja supruga će mi se pridružiti s jednom kolegicom Mirom u studiju. Za koji minut, zašto? Evo, saznaćete. Ovog braka.